šokantno priznanje dečaka ubice istražiteljima. Na spisku dečaka ubice koji je 3. maja usmrtio 9 školskih drugara i pripadnika obezbeđenja, bilo je mnogo više dece. Kako je otkrio istražiteljima, na spisku za odstrel bilo je više od 25 dece, ali je međuvremenu shvatio da je to previše. Napravio sam spisak za odstrel. Na njemu je bilo preko 25 imena i shvatio sam da je to ipak previše, pa sam od njega odustao. Toga dana kada sam došao u školu, odlučio sam da pucam redom. Navodno je dečak ubice ispričao. Kada je upitan zašto je to uradio, zar mu to nisu bili drugari koji su mu dolazili na rođendane i on odlazio kod njih, rekao je da nisu. Bio sam odbačen, nisu mi to bili drugovi. Zbog toga sam to uradio, navodno je rekao najmlađi masovni ubica u Srbiji koji je istražiteljima ispričao i da ga je na zločin inspirisala dokumentarna serija o masovnim ubicama u školama. Istog dana kada je dečak ubica počinio masakr, uhapšen je i njegov otac koji je i dalje u pritvoru. On se sumnjiči da oružje koje je imao u legalnom posjedu, a koje je njegov sin koristio kobnog dana, nije pravilno obezbedio, tako da tada 13-godišnji dečak ne može da dođe do njega, ali i da je sina vodio u streljanu i učio ga da precizno puca. Dečak je tokom nedavnog saslušanja u postupku koji se vodi protiv njegovog oca priznao da ga je otac vodio u streljanu i bio ponosan na njega kako puca. Da njegovog sina uči da puca, otac je navodno angažovao najboljeg instruktora u streljani. Išli smo u streljanu da radimo na našem odnosu. Otac je bio ponosan, pogađao sam koncentrične krugove i grupisao pogotke bez greške, rekao je dečak ubica. Dečak ubica još navodno rekao da ga je otac u streljani snimao kako puca, a onda snimke slao i pokazivao prijateljima, hvaleći se sposobnostima svog sina. Kako novinari saznaju, učenik škole koji je imao 13 godina u vreme zločina, istražiteljima je rekao da ne zna u koga je sve pucao i da li je i koga pogodio, ali kada je upitan da li želi da pogleda fotografije dece i radnika obezbeđenja koje je ubio u školi, on je to odbio. Kada su ga pitali da li želi da vidi fotografije dece koju je ubio kobnog dana, kratko je rekao: "Ne, ne želim. Ja ih ne poznajem sve. Bila je to greška." Otkriva izvor, međutim, onima u koje je pucao 3. maja, čim je ušao u školu, bile su, podsjetimo, i devojčice iz mlađih razreda koje su se tu zatekle. Dečak je prvo priznao da je napravio listu za odstrel na kojoj je bilo preko 25 imena dece koju je želeo da ubije. Međutim, prema njegovom priznanju, shvatio je da je to previše, ali nije odustao, već je ušao u školu i počeo da puca u svakog komu se našao na nišanu, ne držeći se spiska koji je prethodno napravio. "Nisam znao u koga pucam. Pucao sam redom, ali nisam znao da li sam nekoga ubio, jer nisam video krv. Nisam imao predstavu ni da sam pucao u drugara sa kojim sam se video i veče pre. Sada mi je žao", rekao je navodno dečak ubica kada je saznao imena žrtava. Na pitanje da li je postojao neki razlog da baš toga dana uđe u školu i da li se nešto dogodilo što ga je isprovociralo da kobnog jutra naoružan očevim pištoljima počini jezivo masovno ubistvo, kratko je odgovorio: "Ništa se toga jutra nije posebno dogodilo, ništa što me je posebno iznerviralo." Prema rečima sagovornika, dečak koji od kobnog dana boravi u psihijatrijskoj klinici pod stalnim nadzorom stručnog tima, ali i policije na saslušanju putem videolinka, u istrazi koju protiv njegovog oca vodi više javno tužilaštvo u Beogradu, navodno je rekao i da nije trebao to da uradi. Iako je prema rečima sagovornika rekao da mu je sada žao, nije pokazao ni iskreno kajanje. Dečak ubica se
posle zločina sam predao policiji i od toga dana se nalazi u psihijatrijskoj ustanovi. Kako je otkriveno, prema Sakra na internetu je pretraživao da li u Srbiji postoji kazna doživotnog zatvora, jer je želeo da zna šta ga čeka. Istražitelji su otkrili i da je očevu torbu sa šifrom otvorio još 1. maja i dva pištolja i municiju još toga dana prebacio u svoj ranac. Pištolje i municiju iz torbe je uzeo 1. maja i stavio ih u svoj ranac koji je i na dan zločina imao na leđima. Njegov otac je pištolje imao u legalnom vlasništvu, ali svi do sada prikupljeni dokazi, uključujući i svedočenje njegovog sina, koji je masakra počinio, govore u prilog tome da oružje i municiju nije obezbedio na zakonom propisan način. Maloletni ubica koji je putem video linka saslušan, ispričao je da je šifru torbe u kojoj su bili pištolji lako provalio. Šifra je bila 687, a kotači koji se okreću da bi se otvorila već su bili na 684. Treći niz sam zavrteo 2 ili 3 puta i ona se otvorila. Navodno je priznao dečak ubica na saslušanju. Pošto je otvorio torbu pod šifrom, pištolje je odneo u svoju sobu, spakovao ih u ranac i čekao prvi dan škole. Prvi radni dan je bila sreda, 3. maj, jer su 1. i 2. maj neradni dani. Ostaje za sada misterija gdje su bili roditelji u danima praznika i koliko je dečak dugo u kući bio sam. Kamere koje su postavljene u stanu ne pokrivaju dovoljno dobro deo hodnika u kom je plakar, u kom je bilo oružje. Nisam znao da neću odgovarati, mislio sam da hoću. Zbog toga sam na internetu gledao da li mogu da budem osuđen na doživotnu robiju. Želeo sam da znam šta me čeka. Navodno je rekao istražiteljima učenik škole koji je počinio masakr. Za njega je najvažnije bilo pitanje da li ga čeka robija, dok za žrtve nije pokazao samilost. Po važećem zakonu kao 13-godišnjak on nije krivično odgovoran, a za ono što je učinio ne može da odgovara, iako je umeđu vremenu napunio 14 godina. Iako se sumnjalo da je namerno stravičan zločin počinio pre nego što je napunio 14 godina, kada bi postao krivično odgovoran, on je navodno izjavio da nije znao za zakon, ali da se interesovao da li će, ako ubije decu, morati ceo život da provede iza rešetaka. Kako navodi sagovornik dečaka ubicu, to nije odvratilo da 3. maja iz kuće ponese 2 očeva pištolja, ode u školu i ubije dežurne učenice, čuvara u školi, devojčice koje su se zatekle u hodniku, a potom i drugare iz razreda u koji je išao. Mirno je izašao iz škole, bacio pištolje, pozvao policiju, predstavio se i rekao da je pucao. Kada su inspektori došli, mirno se predao. Prema onome što je izjavio, on u prvom trenutku nije znao da li je bilo koga ubio. Navodno je rekao da nije video krv. Tek kasnije je saznao šta je učinio, ali se navodno ni tada nije pokajao, niti izrazio iskreno žaljenje za životima koje je ugasio. Rekao je da je bio šikaniran i odbačen i da mu deca nisu bili drugari, kao i da je to bio motiv, a da je ideju dobio gledajući jednu dokumentarnu seriju o ubicama iz škola, podsjeća sagovornik.